gospodo, otvaram raspravu. Šta imamo na dnevnom redu? Pirateriju. Polako bre ljudi, šta me stavljate na muke? Samo što sam ustao, a vi kestenje u ruke. Tišina, gledaj, ja se vraćam kao Jedi. Kolega, šta će tvoje ruke na mom ramenu? Tražim tvoju zamenu. Pa da li mi to? Nema više zezanja, bratac. Evropa je, boga mi, gadno naoštrila zubatac. Šta je bre Balkanci? Pravi ste Indijanci. Hoćete leba bez motike, hoćete barok bez gotike, američki san bez Amerike, hoćete napredak bez nauke, pravdu bez poveza, državu bez poreza. Muljete, lažete, jedni drugi kradete, a onda se nama žalite. Zato sudija red uspostavi, da ti MMF donaciju ne obustavi. U suprotnom marš na grane, ljudima biznis, majmunima banane. Srbija, Dembelija, Bratija, mrzi pravila. Srbija, Dembelija, Bratija se zapustila. Gospoja, smanji malo gas. Istina je, al se kajem. Uzimo sam lovu na ruke, al za lovu mnogo ne hajem. Na ruke uzimam, al rukama i dajem. I nije baš da smo jedini stoka. Nemačka, Australija, svuda keša puna fioka. Kad bi zakon poštovao svako, državom bi tekli med i mleko. Al da znate, mleko proizvodi krava, a i krava ima svoja autorska prava. Pržim, sjeckam, režem, preprodajem, skidam s mreže, krekujem, kopiram, hakujem, pakujem, porez ne plaćam, lud nisam, a tek autorska prava, pa to idiotizam, to je totalna strava. Pa zamisli kad bi na 10 svojih zapovijesti Bog tražio prava svoga, morao bi da mu plaćam procenat kad ljubim bližnjega moga. Imam ruski krkovan Windowsa, Bill Gates je ipak nešto malo manje od Boga. Sve mi stane u torbu, za 3 mikrosekunde zapalim od murije. Finansijske i fiskalne furije, svi bi od mene da se grebete za lovu. Radite bre nešto, sjašite mi s novčanika. Ako ćeš lovu, izvolite motika. Srbija, Dembelija, Bratija, mrzi pravila. Srbija, Dembelija, Bratija se zapustila. Ej ljudi, ovo je strašno, nigu u radnju danima da svrati, a ovaj hoštapler ispred živce će da mi skrati. Preko svakog diska prašina se uhlati i niko nije lud da daje ovolike pare kada ološ ispred radnje za trećinu cene istu robu prodaje. Ej! Ćao, šta ima draga? Evo sad sam s tezge Stuttgarta. Idem na rođendan, hoću da kupim neki CD od Mozarta. Ma nisi luda da ulaziš u radnju, ovdje ima svega. Morat ćemo nešto stvarno da rešimo, ali ne smemo dušu prema nekom ološu da ogrešimo. Najbolje da izgleda nešto da radimo, ali ako može mi da se ugradimo. I tada on sa neba zagrme. Nisam vam rekao da lažete i kradete, pravila zaboravljate. Pošteno srce važnije je od para, od dobre duše nema većeg dara. I prvi zakon moje reč, a vi se, braćo, trudite da ga među sobom vas ostavite. Srbija,